Pokazuj. Nastavljamo s jutarnjim programom. Najmlađi radiovoditelj u Srbiji, Marko Daraboš, poznati kao Mali Marko, zvezda radija S, dobio je ulogu u sinhronizaciji animirane avanture Rio 2, koja u naše bioskope stiže početkom aprila. Ali Marko će imati još jedan zadatak koji je dobio od Megacom filma, distributera filma Rio 2. On će nam reći o čemu se radi, a audiciji također reći će nam nešto više Tatjana Ristić iz Megacom filma. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Tatjana, kakva je audicija u pitanju? Rio 2 se trenutno sinhronizuje. Svi oni koji su gledali Rio znaju o čemu se radi. Dakle, u pitanju je jedna od najzanimljivijih animiranih avantura u posljednjih nekoliko godina, veliki svetski hit. Dakle, Rio 2 stiže u bioskope 2014. u aprilu, trenutno ga sinhronizujemo i između ostalog imamo staru ekipu glumaca na čelu sa Anom Sofrenović i Draganom Mićanovićem, ali imamo i neke nove goste. Među novim gostinama je i Marko, a organizovali smo i audiciju u srijedu 19. februara u bioskopu Cineplexu Delta City-u. Na toj audiciji ćemo izabrati dvoje dece koji su zainteresovani da se oprobaju sinhronizaciji i da vide kako to izgleda. Marko, ti si dobio ponudu da budeš deo ekipe koja radi na sinhronizaciji filma Rio 2. Šta misliš, zašto su baš tebe odabrali? Pa s obzirom da sam na najslušanijem radiju u Srbiji, ljudi iz Megacom filma su čuli za mene i predložili mi da ja pozajmim glas jednom liku. Ja sam naravno prihvatio, pošto hoću da se oprobam u još nečemu. Aha, koji je to lik? Šta? Kako bi njega opisao? Pa to ti je sin od Plavka, glavnog lika u crtaću Rio 2 i to je taj lik. Dobro, mi tebe svi slušamo, cela Srbija te sluša na Radio S. Ti si najmlađi radiovoditelj u Srbiji, tako sam te i predstavio. Kako izgleda tvoj posao na Radio S? Pa moj posao na radiju i nije baš toliko lak, pa mislim da ne može baš svako da se bavi ovim poslom, ali ja sam baš zadovoljan kako meni to ide. Moj radni dan počinje tako što dođem u radio, smislim koga ću tog dana da zovem, obavim razgovore, postavljam jako čudna pitanja i dobijem još čudnije odgovore. To se kasnije montira i emituje na Radio S. A šta je bilo onako nešto najzanimljivije? Koga si zvao i koje si mu pitanje postavio i da se on zbunio ili da je ispala neka interesantna situacija? Ali se sjećaš toga? Bilo ih je dosta, jel? Da, pa se ne sjećam baš. To su uglavnom pevači neki, ili tako? Ja sam nešto slušao kada si zvao Bojana Marovića, pa si onda zvao razne neke ljude. Da li si beše pitao da se nešto zaglavio u veš mašina? Neka veš mašina je isto bila u... Pa to se stalno spominje, veš mašina i... A otkud ljubav prema radiju? Kako su uopšte došli do tebe? Kako si počeo da radiš na radiju? Pa jedan tatin drugi je organizovao veče komedije i on je meni predložio da ja tu odem i da pročitam par nekih dečijih aforizama. Ja sam otišao, tata je sve to snimio, postavio na YouTube. Ljudi iz Radija su to vidjeli i pozvali me. Da, sjajno. Što se ove audicije tiče, ti će biti voditelj audicije, ali imaš tremu? Tremu nemam. Od kad sam na radiju zaboravio sam šta je trema. Da, to je sjajno. Sad, ajde reci nam neki savjet, odnosno savjet deci koje žele da se oprobaju u glumi. Ili radiovoditeljstvu, ili čini se. Pa moj savjet je da tremu ostave kod kuće i da sve rade najbolje što mogu. Sjajno. Ok, Marko, nastavljamo da te slušamo na Radio S. Tatjana, još jednom da ponovimo vezano za audiciju, šta je najbitnije da se zna. 19. februar u bioskopu Cineplex Delta City. Svi koji su zainteresovani treba da pošalju mail na adresu rio@mcf.rs, da nam napišu nekoliko rečenica o svom iskustvu, o tome zašto žele da učestvuju u sinhronizaciji. Da naglasimo da mogu da učestvuju deci starosti od 7 do 12 godina. U žiriju će biti glumci koji učestvuju u sinhronizaciji na čelu sa producentom sinhronizacije Markom Konom, tako da stručan tim će odlučiti o tome ko će dobiti ulogu, ali u suštini nije toliko važno ni ko će dobiti ulogu, važno je da svi koji su zainteresovani dođu da vide kako zapravo izgleda taj proces, da se malo zabave, vide kako stvari izgledaju malo iza kamere, iza onoga što gledate kao konačni proizvod u bioskopu. Sjajno. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i tebi. Nastavljamo dalje.